znam pare i ko zna šta. Prošao si mnogo da bi ostvario san. Mnogo jadno zvuči, a to znaš i sam. Malo uzmeš, malo daš, vamo kilo, vamo gram. Ma da, ma sve vas znam, fina deca, ma da. Iskvario je grad, komplekse sjebom u kraj. Ma da, lepo rečeno pa ponovi, ma da. Jer za svaku priču od tebe što čujem je laž. Tvoja stvara ne smaraj, ćao, zdravo taj rad. Ne gotivim lažove, znači da ti nisam brat. Kuliram, ne trebaju glupe priče. Ja sam u drugom gasu nego što si ti bre. Zato vam se nasmejem i kažem aha. Jebeš kurve, mnogo trošiš, svaka čast. Svako brate znate, brate ti si kralj. Stvarno si bre najjači, brate, ma da. Ti mora da si igraš zajeban, imaš sve što bih hteo ja, Ma da, sve te priče dobro znam, zato vam se smijem i kažem